I dobrodošli još jedan snimak. Ja sam Nexen i vi gledate još jednu epizodu Vanishing of Ethan Carter. Nastavljamo da smo stali u prethodnoj epizodi, to jest ovdje posle ovog posle onoga rekonstrukcije numero 2, gdje smo otkrili šta se desilo sa njima. Pa ćemo sad nastavimo u nekom pravcu. Ne znam i sam još kuda tačno, razmišljao sam da idemo. Da probam da odem dole ovaj put, da vidim šta će se desi. Često vidim da li će se desi išta, a igra je sačuvana relativno blizu, to je tačno ovdje, tako da mislim da će biti u redu. E, da vidimo sad. Da, ima dosta dole da se ide, to se sjećate od pre, valjda. Ono kad sam mislio da se zapravo ne krećemo nigdje, što mi izgledalo isto sve. Sjećate se šta je bilo dole, bilo ono upozorenje kao da ne treba dole ići, op, op. A ovdje mi se učinilo neka... Učinilo mi se da je neka rupa. E, da vidimo. Okej, da, ovaj znak i dalje stoji tu. Samo sekund, ovdje postoji beše mapa. Okej, mi ulazimo kuda? Mi ovuda ulazimo. On se nalazi na prvom, na drugom levo. Na ovom ovdje levo. A kuda ima prolaz ovamo gore? Ovamo gore nema nigde prolaz nikakav, ne znam. Nema ni svrhe dolaziti onda ovdje, ja mislim. Ali interesuje me, ako bih možda aktivirao ono plavo, znate ono plavo kao? Ako bih aktivirao to plavo, da li bi se ovaj pojavio on dole ili šta već. Da li mogu da dođem do ovdje uopšte sa onim plavim? Znam da sa onim plavim ne možete mnogo daleko da idete od mjesta aktivacije, tako ću bar da probam. Pa ćemo da vidimo. Pošto ne znam... Ne znam gdje je drugdje da, na koje drugo mjesto da idem. Da vidimo, ajmo ovdje sada touch. Ok, space. Aha, okej, mislim da... Okej, imam ideju šta bi trebali da uradimo sada. Okej, imam ideju šta treba da uradimo. Okej, ovo plavo ne ostane plavo, ali imam ideju šta treba da uradimo. On pominje onu... ključalu vodu, kao što zapravo nije ključala voda, nego hemijska reakcija, samo kao kaže otac, tako pretpostavljam. Da bi bilo dobro da prođemo tuda sad. Da zapravo ne idemo dole još. Pa ću to i da probat ćemo sad. Da prođemo nuda, pošto tuda mu je rekao otac da ide, pa ćemo i mi, znači. Da vidimo šta će se desiti. O, izvinite ako zvuči malo smoreno, nekako sam... Nisam baš pretjerano raspoložen. Ni za što, ali nema vezi. Nema veze, snimamo. Da. Da vidimo. Da. Ponedjeljak danas. Je. Ponedjeljak. Dobro, Vuda je rekao Ethanu da prođe. Smo i činili ova voda malo viša čak. Čini mi se kao da je nivo vode možda malo više nego što je bio bar. Čini mi se samo, verovatno. Okej, da vidimo, ja sam zaboravio da me tačno ovo i izvede, ali nema veze. Gdje bi ovo, ne mogu se, aha da, ovo bi trebalo da mi izvede... Ovdje gore, da. Okej, znači Ethan je ovuda prošao, da.
Itan je ovuda prošao negde. I ne znam, nosio je ono, one, kako se zovu, kontejner sa onim gasolinom ili šta je već, pa je to vratno preneo preko ovoga, otišao tamo i zapalio, ono, pretpostavljam da je tako nešto bilo, da je to uradio. Ovdje ulazim čisto provjerim da nešto se nije promijenilo, mada ne deluje kao da jeste. Pretpostavljam da smo sa ovom zgradom i završili manje više, samo još kad bi ovo ostalo mogao da istražim na neki način, ali jednostavno ne mogu da uđem unutra. Nismo još pokušali da se popnemo gore. Bar nismo išli preko ovoga ovde, pa bi mogli da pokušamo sad. Da vidimo šta će da se desi u tom slučaju. Ako sad u ovoj epizodi, znači budem tumarao sam okolo, onda ću u sljedećoj da vidim. Za sljedeću ću da vidim, možda pogledam šta treba se uradi. Ako se baš ne budem snašao, ono. A snaći ćemo se, vajda. Dosta smo se u svakoj onoj epizodi snašli. E, sačuva nam igra i ovde. Da, sad se igra čuva svaki čas, ja mislim, šta god uradimo sad, posle onog updatea bi trebalo da čuva igru. Ove, čisto vidim sad odavde. Odavde, da li vidimo išta, znači, tamo smo bili. Tamo jedino ako ima nešto, mada tamo ne znam kako bi došli, tako da. Ne znam šta da uradimo, izvinite što malo kašljucam. Ajmo gore u kuću da ima šta gore ima. Da li si išta desilo? Ovo je ona kuća što nam daje da se teleportujemo okolo. Čisto gledam šta ima sve ovdje da nešto ne propustim. Okej, tavan, tavanu ništa. Veso je meni pominjao da je primetio u mom snimku nekom leš u jednoj od kuća, ali ja ne znam sad u kojoj. Ne znam, prilično sam siguran da bi ga primetio i ja ono da sam ga vidio, ali ne znam. Ne mogu sad setiti za koju mi je kuću rekao tačno. Pa ću da probam da ih istražim sve. Sve ponovo, pošto nemam šta drugo da radim, jednostavno. Taj papirić magični tu ima, ali nešto mi se ne zezza sad s njim. Da vidimo. Kako se gore ide sa druge strane. Nema ništa ni tu. Morat ću ja najvjerojatnije da pogledam neki snimak da vidim šta treba da uradim. Možda neki tekstualni walkthrough pa da vidim dokle sam ja zapravo stigao. I uspio sam da spadnem. Nego ne volim da gledam tako walkthrough-ove igrice. Mnogo je zanimljivije sami pređete, ali ono. Verujem da ni vama nije toliko zanimljivo gledati mene kako ono. Istražujem nešto 5 sati. Da, ovo se sad računa kao da nikad nisam pročitao. Okej, ovdje isto, vratno ćete čuti ove glasove ponovo, da? Pominju tajnu sobu, ja mislim da je to ona kuća što je zapaljena. E sad, ta kuća, možda je u njoj zapravo, možda nismo lepo istražili onu kuću, možda stvarno ima nešto, kako se zove. Možda ima tamo neka tajna prostorija. Ne znam, sam mi dođe da odem čak tamo da vidim da li nismo možda propustili neku tajnu prostoriju, mada prilično sam siguran da nismo, ne znam.
U koje vreme se dešava ova igra uopšte? Pa ne znam sad, ovo ne vodi nigde tamo, ovo vamo samo vodi preko brda do ulaza u pećinu. Preostaje mi jedino siđem dole da vidim. Da probamo da odemo do one kuće, vidimo šta će bude. Da li tamo nema slučajno ta neka tajna prostorija. Ne znam zapravo da li se to odnosi na tu kuću, ali mislim da je to ta kuća na koja je spaljena, ono. Mislim da je u toj kući pronašao bio prostoriju. Zapravo nemamo mnogo vremena još u ovoj epizodi, još 3, 6... Još oko 6-7 minuta imamo u ovoj epizodi. Ajde da ću stići tamo za to vreme. Sačuva igru i ovde, to je super. Sad mi, ja mislim, sve sačuvano što se tiče istraživanja, onako sve je pokriveno. Svi događaj, da. A nego sam me interesuje onaj leš tamo, ono telo što smo pre našli, što nismo mogli da otvorimo celo, da vidimo. Propustio sam nešto tu, trebao sam ja tu nešto da uradim i onda bih mogao da vidim celo. Plašim se, ja ću ja morati tamo da se vratim. Eto, možda u sljedećoj epizodi probam da se vratim tamo, ne pogledam walkthrough, nego čisto vidimo. Čini mi se da smo i onaj leš trebali da možemo da istražimo, ali da ga nismo uspjeli da istražimo načisto ovaj. A verujem da ima veze s ovim. Možda sad možemo, možda smo nešto trebali da uradimo ovamo što smo radili, pa sad kad bi se vratili tamo možda bi mogli. Nego hoću prvo da vidim da dobro istražimo ovu kuću ovdje, da vidim da li postoji taj neki tajni ovaj. Tajna neka prostorija ili nešto. Pošto ako ima, onda ne znam kako nisam primetio pre. Doduše više sam se bavio gledanjem okolo, da li nema na brdima nešto, ne znam ja. E, da vidimo. Sad na vrata ću da uđem, pošto, ja mislim, to je jedini ono pravi način. Pa sad polako da ima, da polako istražimo sve, znači. Da ne postoji način da propustimo nešto. Jedino sad ako ta soba nije bila jedna od ovih soba koja je, ono, izgorela, razumete, pa sad... Ne znam, ja sam to zamislio oko neku rupu u zemljima, da vjerojatno se nije odnosilo baš na rupu u zemlji, vjerojatno je bila prava neka soba ili nešto. Ako je to ovo mjesto. A ja mislim da je Ethan zapalio ovo mjesto. E, ovoga se ne sjećam. Ovoga se ne sjećam, ljudi. Ili možda je bilo tu, ali sad nisam. Gle, bukvalno ima slova neka. F... Aha, gle, mogu i da... Au, šta li treba ovdje da piše? Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest slova. S, L, E, E, P, E, nije Sleeper. I, E, T, H, A, N, nije Ethan. Pa ja ne znam, jedino da krenemo, aj krenemo od ovoga, znači A, pa onda da isprobam svaki. Na ovaj način ćemo provaliti koji je. Sam zapamtim koji je prvi, pa ću da rotiram dok ponovo ne naiđe on. Ok, ovo, vidim da će ovo ovako malo da potraje, tako da ne znam. Ok, šta može da bude? Šta je logično? Ne znam šta je logično, u tome je problem. Ima li neki inventor ili nešto, ja ne znam. Sad ne znam šta je ovdje logično da bi išla, stani da razmislimo. Nije Ethan, nije Sleeper, nije... Travis, Travis...
Ne vjerujem da je Travis, ne znam zašto bi to bilo. Kako se zove beš onaj lik, ne mogu sjetiti čija ovo kuća, mada ne vjerujem ni da je to. Okej, ali ovo ovdje moram otkriti sad kako ide. Vjerojatno ovo otkrije tajnu sobu ili nešto, ne znam ja. Ali, tako deluje i ovaj sad kad bih, ne znam. Napravo ovako nasumice malo dok imamo još ove epizode, pošto ne znam. Ono, u jednom momentu će valjda pogoditi nekad. Bila bi fora ovako sad da pogodim slučajno. Razmišljam koje smo reči čuli do sad. Pa, mislim da je možda nešto na onom nekom jeziku. Ovaj, što smo pre našli u novinama i to isto moguće, nemam pojma sad. Nije novinama, na jednom papiru. Ne znam kako nemam inventory nikakav, ne mogu da otvorim ništa da vidim. Ali već je gotova ova epizoda. Okej, hvala puno što ste gledali ovaj snimak, u sljedećoj epizodi ću valjda znati ovo. Vidjet ću malo na internetu šta treba već. To je manje više sve od mene za danas. Još jednom hvala puno što ste gledali drugi snimak za danas, to jest Vanishing of Ethan Carter epizoda. Koja god je ova epizoda, to je sve. Hvala još jednom što ste gledali, ja sam Exen. I do sljedećeg puta. Sayonara.